Srbija je prihvatila sve što je predloženo u Briselu, ali je Priština opet pogazila sve dogovoreno, iako su iz Evropske unije dobijene garancije da se to neće desiti, rekao je premijer Aleksandar Vučić u pauzi razgovora s političkim predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije u Raški. Vučić je podvukao da srpska strana neće preduzimati nikakve jednostrane poteze i pozvao Srbe sa Kosova i Metohije da ostanu mirni i da se sačuva mir po svaku cenu, a da se na propagandu Prištine reaguje isključivo istinom. Pošto su me oslobodili obaveze da bar u potpunosti ćutim, želim da kažem da smo imali teške razgovore u kojima je Srbija prihvatila sve što je od nje traženo. Zašto to neki neće da kažu, to pitajte njih. Biću uskoro spreman da građanima Srbije u potpunosti saopštim i kažem sa kakvim smo se sve pritiscima suočavali, sa kakvim pokušajima rušenja suvereniteta naše zemlje, do toga da će neko da nam određe da li ćemo da imamo policijsku jedinicu u Vršcu ili u Subotici, zato što im se to tako ne sviđa, do toga da u sat vremena neko 4 puta menja predloge koje bi mi trebalo da prihvatimo ili ne, i sa kojim god da se saglasimo, posle toga puj pike ne važi. Moja poruka Srbima na Kosovu i Metohiji, ih u ime vlade Srbije i u lično ime molim, da ostanu mirni. Da ostanu mirni po svaku cenu. Da budu dostojanstveni. Da ponosno čuvaju svoje srpsko ime i prezime. Da ne napuštaju svoje ognjišta. Mi ćemo se boriti istinom i pravom i pravdom. I kao što sam noća, za razliku od mnogih drugih, mogao da budem sve vreme u kontaktu sa našim narodom, to ću da činim i u budući i svi drugi iz vlade Srbije, ne ugrožavajući nikoga. Mir je najvažniji interes Srbije, ali najvažniji interes Srba. Razgovori u Briselu bili su teški, ali će Srbija sve učiniti da sprovede ono što je dogovoreno, rekao je Vučić, ali je i dodao da strani ambasadori neće odlučivati o tome gdje će i na koji način da budu smeštene srpske bezbednosne jedinice. Sve što sam vam rekao istina, ne postoji niko na svetu ko će vam reći da ovo nije tačno. I pri tome sam vam prećutao milion stvari da srpski narod ne bi bio uzrujan u celini, da srpski narod prosto ne zna, i dobro je da ne zna, pod kakvim smo pritiscima i kakve sve laži moramo da trpimo. Angeli Merkel, kad sam objašnjavao da oni nisu videli voz, ona žena nije verovala. Zašto jedna laž sustiže drugu laž? Jesu rekli juče, ne smete da govorite ništa jedni protiv drugih. Ja se danas držim toga, došao sam ovde da se obratim Srbima, vidim Tačija i Mustafu, raspevali se oni. Pevaju šta god hoće, šta im padne na pamet. Opet Srbija za nešto kriva. Mi njima nešto pretimo. Čime im pretimo? Jel Kadri Veselj je rekao da će upadaju na sever sa Rosu jedinicima, ili je to rekao Vučić? Jel oni spremaju tu odluku za ministra unutrašnjih poslova i sa Mustafa sutra ili preko sutra da je donesu? Ili Vučić? Gde su videli srpsku vojsku ili policiju na Kosovu i Metohiji? Ali da mi određuje neki ambasador da li će naša policija da bude u Vršcu, Negotinu ili u Kuršumliji, te ambasadore nećeš to da određuješ u Srbiji, da si još 3 puta toliki i da si još 3 puta pametniji nego što jesi. Premijer Aleksandar Vučić zatražio reakciju šefice evropske diplomatije Federike Mogherini i njenog tima za ponašanje Prištine, podsjetivši da su iz Evropske unije jasno rekli da će reagovati ako neko prekrši postignuti dogovor. Mora se jasno reći ko je to uradio u konkretnom slučaju, kaže Vučić. Ja direktno tražim reakciju Federike Mogherini i njenog tima, pošto su oni rekli sinoć da će ovoga puta reagovati na to ko prekrši sporazum koji smo sinoć dogovorili, reči koje smo dogovorili. I želim da jasno stave do znanja da je to učinila albanska strana, kao što je to albanska strana učinila i poslednji put kada smo razgovarali u Briselu. Sve drugo bi bilo izvlačenje odgovornosti. Tome ne mislim da je Evropska unija bila apsolutno jednostrana. Mislim da su bile neke čudne stvari i mislim da ni oni nisu sigurni, nisu načisto šta se dešava. Posle sastanka u Raškoj i obraćanja premijera Vučića, građani koji su se prethodno okupili u blizini mosta u Kosovskoj Mitrovici su se mirno razišli.
Premijer Vučić poručio je da ostaje u stalnom kontaktu sa predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije, sve dok to situacija bude zahtevala.